čovjek da završi do konca. Ne. Osim nije zezda po njegu, ne. Ono što je interesantno, dakle imat ćemo dve trke koje smo predstavljali na svim dosadašnjim medijskim susretima, Beogradskih 21 kao polumaraton i Beogradskih 10. Ova manifestacija kao niti jedna druga u gradu ovakvog tipa, velikog tipa, masovnog tipa ne može bez svojih prijatelja, pokrovitelja i ljubitelja. I nekako smo se danas ovde objedinili i to će biti naši današnji govornici na konferenciji za medije. Dobrodošli na poslednju konferenciju pred naš Beogradski polumaraton. Moram pre svega na početku da se zahvalim Dejanu Nikoliću i svim ljudima koji rade u maratonu Beograd na ogromnom trudu, na ogromnom entuzijazmu, naporu koji su uložili ne samo za ovaj polumaraton, ovo je posledica njihovog 30-godišnjeg rada ovde u Beogradu i za ovih 30 godina moram da kažem sa zadovoljstvom da je Beogradski maraton postao jedan od simbola i brendova Beograda koji je nezaobilazan kada pričamo o sportskim manifestacijama koje se organizuju u toku godine. Vi dobro znate da je Beograd predstavnica sporta u jugoistočnoj Evropi, da smo domaćini brojnih svetskih, evropskih, balkanskih šampionata u raznim sportovima, ali maraton je nešto što je tradicija i ponavlja se iz godine u godinu. Ove godine smo imali jubilarni 30. Beogradski maraton i imali smo rekorde koje do sada nismo uspeli da postavimo. Upravo iz tih rekorda, iz činjenice da je 7000 ljudi učestvovalo u maratonu i polumaratonu, da je preko 20000 ljudi učestvovalo u trci zadovoljstva, da smo imali goste iz 70 zemalja širom sveta sa svih kontinenta, iskazala je potrebu da se Beograd i Beogradski maraton zajedno šire. I upravo iz toga je proistekao i ovaj Beogradski polumaraton, koji ćemo ove godine držati 3. decembra, ali će u budućnosti biti tradicionalno ili krajem septembra ili početkom oktobra. Ove godine iz objektivnih razloga smo ga pomerili za kraj godine, ali u budućnosti ćete trčati po malo lepšim vremenskim uslovima. Ja moram da kažem da je naše opredeljenje da iz godine u godinu imamo što veći broj sportskih manifestacija. Mi smo opredeljeni da podržavamo svaku vrstu sporta, od profesionalnog, rekreativnog, amaterskog, dečijeg. Jako mi je drago što će ove godine imati evo dva velika trkačka događaja. Ja moram da kažem da verujem da kao što smo s entuzijazmom pre 30 godina, odnosno Dejan, krenuli u organizaciju Beogradskog maratona koji je postao svetski poznat, da će i ovaj polumaraton i Beogradskih 10 biti opšte prihvaćen kod Beograđana, ali i svih onih ljudi koji dolaze u grad Beograd. Moram da kažem da je ovo sjajna prilika za promociju Beograda, da su benefiti ovakvih sportskih manifestacija izuzetno veliki, da se samo kada je u pitanju Beogradski maraton u više desetina zemalja Beograd pominje nebrojeno puta, da se šalje jedna slika modernog, evropskog, otvorenog grada koji zaista ima puno toga da pruži gostima koji dolaze u njega. Nama jeste ideja da kroz Beogradski maraton i sportske organizacije koje organizujemo u gradu Beogradu predstavimo, promovišemo, izreklamiramo Beograd i predstavimo ga u jednom pozitivnom svetlu, što nam je svakako svih ovih godina polazilo za rukom. Ja pozivam Beograđane da se u što većem broju odazovu u nedelju. Ne mora svi da trče trku, mogu dođu da budu s nama i da prošetaju ulicama grada. Verujem da će ova manifestacija biti sjajna kao i sve dosadašnje. I kažem, verujem da će ovo postati naša tradicija. Vama svima hvala što ste medijski ispratili ovaj naš događaj. Bez vas ne bismo uspeli da organizujemo sigurno ovako uspešno ovu manifestaciju. I očekujemo vas sve na startu. Ne morate da budete na cilju, ja ću biti na startu. Hvala vam. Od vaših ideja i zato smo tu da podržimo sve vaše aktivnosti.
i evo nas posle četiri zajednička maratona pravimo i prvi beogradski polumaraton. Nama je to zaista baš velika čast i zato ćemo i naredne dve godine biti uz ovaj tim. Ono što bih voleo da kažem je da beogradski polumaraton ne čine samo trkači, nego i svi drugi ljudi bez čije pozitivne energije događaj ne bi bio takav kakav jeste. I zato bih pozvao sve ljubitelje sporta, zdravog života, dobre zabave da nam se pridruže i da u nedelju zajedno napravimo događaj koji ćemo pamtiti. Hvala vam. Čovjek koji se smatra našim najboljim maratoncem, on je bio učesnik olimpijskih igara. Ja sam veoma srećan što ću ove godine učestovati na prvom beogradskom polumaratonu i veoma sam srećan što ću moći da dam svoj doprinos ovoj izuzetnoj trci. Što se tiče samog treninga i mojih priprema, ja sam trenutno u bazičnom pripremnom periodu, ali sam u zadnjih 10 dana podredio trening ovoj trci, tako da se nadam da ću pružiti svoj maksimum u nedelju. Nadam se da će konkurencija biti jaka, da ću od sebe pružiti što više mogu, tako da očekujem dobru trku. Što se tiče organizacije, mislim da će ona biti izuzetna, pošto Beogradski maraton ima izuzetno iskustvo što se tiče organizacije, tako da što se sa te strane tiče, mislim da će trkači maksimalno biti ispoštovani u svakom segmentu trke, od početka do kraja. Dejanu Nikoliću, drugim saradnicima što su me pozvali da budem deo događaja. Imam pre svega veliko poštovanje prema tome što ovi ljudi čine za Beograd. Grčke pre nekih 15. godina nisam bio nešto zadovoljan sa ovom fizičkom. Samo sam želao da trčim. Od tada se promenilo ovo dobro stvar. A druga stvar je bila činjenica da u životu imam posebno muškarce. I da li je to zalog za budućnost da već na proleće provodim. Na ume što ćeš podržati Beogradski polumaraton u nedelju. Biće podrške dalje sa Beogradskim maratonom. Hvala vam što ste tu i ovoga puta kao veliki prijatelji, velika podrška. Napravili dva javna treninga na Adisigaliji. Prvi je bio na pužu tradiciju kada je u pitanju edukacija trenera, tako da vjerujem da su svi oni dobro staj program. Mogu biti sigurno da će istrčati ili 10. To upalo u oči, taj deo, jer postoje i oni koji čuju svoje. I 10 studenta i profesora će istrčati. Mi se pripremamo izuzetno ozbiljno, kao i uvek, za organizaciju ovog prvog beogradskog polumaratona. Možda ćemo na nekoj sljedećoj konferenciji, Irena, da promenimo redosled govornika. Nešto sam sad malo prerazmišljao dok sam slušao svoje kolege ovde za stolom. Sa ovako inspirativnim govornicima i lepim rečima, meni je teško da se ja posle toga obratim publici, ali svakako moram da se zahvalim svima na podršci koju beogradski maraton konstantno dobija, evo, 30 godina i ulazimo polako i u 31. izdanje, koje će naravno biti u aprilu sljedeće godine. Gospodine Nikodiviću, hvala vam lepo zaista ispred Skupštine grada Beograda na podršci ovom događaju, prvom beogradskom polumaratonu. Teško je započeti bilo šta. Možda je malo lakše zbog toga što već znamo, imamo 30 beogradskih maratona, imamo dosta drugih događaja i dečije maratone, organizovali smo i ženske trke, beogradsku trku kroz istoriju takođe. Pa onda verujemo jedni drugima i u tom smislu nemamo nikakvih problema. Imamo izvanrednu podršku grada Beograda i gradske uprave. Tako da smo ubeđeni da će u tom delu organizacija zaista biti na visokom nivou. Osim toga, to ste pomenuli i Irena je rekla, ove godine imamo prvi put i mogu da kažem da smo počastvovani zaista da će i gradonačelnik učestvovati u Beogradski 21, a zamenik gradonačelnika u Beogradski 10. Znači u te dve trke na prvom beogradskom polumaratonu imamo prvog i da tako kažem drugog čovjeka grada, odnosno gradonačelnika i zamenika gradonačelnika. Ja volim pomalo da se našalim, koliko je lepo, toliko je i nezahvalno, jer ćemo imati insajdere iznutra, pa će pratiti kompletnu organizaciju, ali očekujemo i od njih da dobijemo informacije kako izgleda organizacija trke iznutra. Ideji hvala na tome što je zajedno sa nama uporna da nas prati, evo, kao što ste rekli, ovo je četvrta godina. Mi smo se jako lepo opredelili za saradnju, tako što je Ideja nas pre 3 godine pozvala i rekla, mi smo rešili da budemo vaši sponzori. Onda istekao 3-godišnji ugovor, onda smo mi njih pozvali i rekli smo im da smo mi rešili da oni budu naši sponzori ponovo 3 godine i tako smo se lepo dogovorili, tako da to nije nikakav problem, ne samo sponzori nego i partneri, jako lepo sarađujemo, kažem hvala vam na tome i nadamo se će se to nastaviti i na polumaratonu. Darko, hvala ti na dugogodišnjoj podršci, rasli smo zajedno u tvojim rezultatima, naš olimpijac, najbolji rezultat u posljednjih i više od 10 godina u maratonu, učesnik olimpijskih igara u Londonu. Želimo ti svu sreću i na ovom događaju i da nastavimo saradnju na
beogradskom maratonu, sa obzirom da si učestvovao više puta, pobeđivao si na tom polumaratonu. Ovo će biti nova staza i novo iskušenje za tebe. Nadam se da će biti sve kako si planirao.